Centar zapadno-balkanskih zemalja biće sutra u Berlinu. Berlinski proces pokrenut 2014. kao platforma za jaču saradnju Zapadnog Balkana i Evropske unije obeležava 10. rođendan. A da li će biti samo proslava ili i prekretnica na evropskom putu ovih zemalja, kakvi su konkretni rezultati berlinskog procesa i može li da smiri tenzije u regionu, to između ostalog pitamo Ognjena Pribićevića, nekadašnjeg ambasadora u Nemačkoj i Velikoj Britaniji i naučnog savjetnika Instituta društvenih nauka. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu, Nikolina. Jedni sa drugima, a ne više jedni protiv drugih. Tako je Angela Merkel na toj prvoj konferenciji i osnivanju berlinskog procesa poručila liderima Zapadnog Balkana. To je ujedno bila i stogodišnjica početka Velikog rata. Evo, 10 godina kasnije, dokle se stiglo u ostvarenju tog cilja zajedničke saradnje? Pa, da kažem, kao i sve u životu ima svoje i dobre strane i one manje dobre. Dokle se stiglo? Prva i najvažnija stvar je da se uopšte razgovara u ovom formatu. Posle krvavih ratova 90. godina, to je veliki iskorak. Vidimo, tu su napravljeni neki konkretni koraci, posebno kad su u pitanju mladi, diplome, roaming, mada se on stavlja i u kontekst i format nekih drugih organizacija i projekata. Ali nije to malo, imajući u vidu ono što smo imali ranije. Ono što je svakako s druge strane isto tako tačno jeste da se mnogo više očekivalo. Ne samo od ovog formata, nego od proširenja. Evo, meni baš ovih dana u Italiji izlazi jedan veći naučni rad koji se zove Veliki neuspeh. Koji je to veliki neuspeh? Pa rekao bih da kad je u pitanju Evropska unija, najveći neuspeh, pored nekoliko drugih, jeste upravo politika proširenja. Kasnilo se, 20 godina i više se očekuje, a i dalje nema ideje. Evropa, nažalost, nema ideju i strategiju šta da uradi s ovim područjem i u tom kontekstu treba gledati upravo na berlinski proces kao pokušaj da se zadrži momentum. Jer momentum je i u životu jako važno da uradiš to u tom trenutku, a ne 5 godina kasnije. Ali momentum traje, evo, već 10 godina. 10 godina traje, možda predugo, odnosno sigurno predugo. Šta znači konkretno brzo rešiti? Videli smo u slučaju Bugarske i Rumunije, koje ništa nisu bolje bile ni ekonomski, ni politički od Srbije, ne samo danas, nego pre 20 godina. Znači, ta prilika je propuštena, nije iskorišćena. Ja sam očekivao da posle agresije Rusije na Ukrajinu pre 2,5 godine, da će to biti momentum, jer je to ključno, imati ideju, strategiju, da ovo područje, čim pogledate mape, geografiju, jasno je da je deo Evrope. Tako da u tom smislu, ovo o čemu govorimo, berlinski proces u suštini je želja Evrope, pre svega Nemačke i Francuske, da održi momentum. Taj momentum polako prolazi i nešto konkretnije, ali ne u smislu ovoga o čemu govorimo, nego konkretnije u smislu članstva ovih zemalja u Evropskoj uniji mora se desiti ili trebalo bi da se desi u nekoj doglednoj budućnosti da taj momentum ne bi prošao. I sada ćemo za trenutak samo da zastanemo, da odemo do Nemačke. Kakva je atmosfera u oči skupa u Berlinu? Reći će nam dopisnik RTS iz Nemačke, Nenad Radičević. Jubilarni 10. samit berlinskog procesa se među nemačkim diplomatama dočekuje sa izvesnom dozom zadovoljstva. Jer, kako kaže šefica nemačke diplomatije Annalena Baerbock, uspeli su da razmase čvor u primjeni sporazuma o slobodnoj trgovini na Zapadnom Balkanu, odnosno CEFTA sporazuma. Prema svemu sudeći, očekuje se i da bude potpisano, odnosno ozvaničeno još nekoliko, čak desetak sporazuma koji su protekle 3 godine prištinske blokade bili već spremljeni, ali zapravo u okviru CEFTA sporazuma nikad nisu realizovani baš zbog blokade same Prištine. Među nemačkim diplomatama se može čuti da će ovo neće biti običan rođendan ovog procesa, nego svojevrsna prekretnica upravo zbog ovog dogovora između Beograda i Prištine. I, kako kažu, ovo bi moglo da donese novi zamajac u stvaranju zajedničkog regionalnog tržišta kao svojevrsnog stepenika ka učešću celog Zapadnog Balkana u zajedničkom evropskom tržištu.
Evo, čuli smo, je li ovaj optimizam nemačkih diplomata opravdan? Je li sada taj trenutak kada su oni prepoznali vreme da se nešto zbiljnije uradi? Pa, ja sam video izjavu i Berbokove koja je rekla sada je vreme da se nešto uradi upravo zbog rata u Ukrajini. Ali to je bilo još pre 2 godine. Tako da, svakako jeste vreme i u svakom slučaju je u redu ovo što diplomatija je jako važna stvar i ti mali koraci su jako važni i posebno slobodna trgovina i sve ovo što je kolega sada malo pre vaš rekao, sve je to vrlo važno, ali sve su to i suviše mali koraci. Zašto? Zato što mi ne živimo u 80-im godinama. Znači, u godinama ili 90-im ili kasnije nakon pobede u hladnom ratu Zapada nad Rusijom, kada je na Zapadu bila jedna euforija, veliko pozitivno raspoloženje u svakom pogledu, nego živimo u jednoj ogromnoj krizi koja je zapravo najveća od 45. godine i nama su potrebni sada veliki potezi, velike ideje, strategija šta da se radi. A u tom smislu, kažem, ključna stvar nisu više samo ovi mali potezi. Oni su dobrodošli, ali ključno je da gledamo mape, da gledamo geografiju. A to jasno pokazuje gde se nalazi Zapadni Balkan, gde je Srbija i prirodno gde on pripada. I u tom smislu, kažem, da ovo sve ima smisla, ali vreme polako ističe za ovo, odnosno ne polako, jako brzo ističe baš zbog ovog rata koji se dešava. Upravo tako i baš iz tog razloga o kojim govorite, zapravo zbog tih razloga, negde se dovodi u pitanje i sam autoritet berlinskog procesa. Mi imamo 2014. da se on održavao i u Berlinu, i u Beču, Londonu, u Parizu. Negde je pokupio, da tako kažem, široku međunarodnu podršku. Međutim, je li sada, kada imamo 2013. poslednju zemlju koja se pridružila Evropskoj uniji, punih 11 godina, niko više, i ostaje taj datum narednog prijema pod znakom pitanja, kakav autoritet onda ima i ovaj proces, ali i svi drugi koji se tiču? Svakako da je i taj autoritet značajno manji nego što je bio. Još jedan put da kažem, cilj celog procesa je bio da se zadrži momentum. Znači da ti ako ne ideš glavnim pravcem, da bar neki manje važan pravac održavaš, da okupljaš ljude, da oni razgovaraju i to je sve pozitivno, odlično je da se dešava, ali ima smisla samo u kontekstu ovog magistralnog pravca, to je članstvo zemalja Zapadnog Balkana u Evropskoj uniji. I u tom smislu svako dalje nastavljanje samo ovog procesa nužno obara autoritet ne samo berlinskog procesa, nego i čitave Evropske unije i vodećih zemalja, u ovom slučaju Nemačke. I mi imamo situaciju da Srbija više od 3 godine nije zatvorila ni jedno poglavlje ili klaster na evropskom putu. Čuli smo mnogo puta da je razlog jesu geopolitička dešavanja i promena na tom planu, da je to jedno od opravdanja Evropske unije. Sa druge strane, Evropska unija šalje poruke da zbog toga mora brže da se reaguje. Da li sukob u Ukrajini i sukob na Bliskom istoku u određenoj meri mogu da prolongiraju taj proces? Pa, zapravo, to bi bila najgore moguća stvar ako bi se desilo da, a sad to izgleda tako, jer zapravo svako ko razmišlja sa stanovišta neke strategije, politike, zapravo suprotno razmišlja, morao bi suprotno razmišljati u smislu da je moment upravo sada da se proširi Evropska unija, konačno da jednostavno mi postanemo deo porodice koje pripadamo. A šta je to što koči takav način razmišljanja? Nepostojanje strategije, nepostojanje ideje koja je očigledna već najmanje 2 decenije. A zašto se to dešava? Zato što prirodno, prosto sve do sada naš razvoj, ukupno, kažem, naše civilizacije ima uspone i padove. Evropa je neki svoj vrhunac davno prošla, još pre nekoliko decenija, i polako ona se nalazi u jednoj ozbiljnoj dekadenciji, jednom ozbiljnom problemu sa vrlo bitnim i velikim problemima, migrante. Pogledajte samo krizu sa migracijama, pogledajte krizu oko pitanja o čemu će sada sa Amerikom biti puno konflikata, koliko se ulaže u odbranu, kriza sistema vrednosti. Ali to je sve prirodno i normalno. Da kažem, civilizacije idu gore, dole. E sad, u tom smislu, Evropa jeste u krizi, ali Evropa je i dalje centar sveta za sve ljude. Jer pogledajte ove migrante, oni ne idu u Kinu, ne idu u Indiju, ne idu u Rusiju, nego idu upravo u Evropu, hrle u Evropu. Zašto? Zato što uprkos toj krizi Evropa je i dalje najbolje mesto za život na planeti. I u tom smislu treba gledati na Evropu i na naša nastojanja kao zemlje
da idemo ka Evropskoj uniji koja su prirodna, normalna, očekivana i potrebna. Sad samo u ovoj krizi i sistema vrednosti i nepostojanje ideje upravo dolazi do tog velikog razmaka između želja i mogućnosti. I kada govorimo o željama i o mogućnostima, i mnogo puta smo čuli da strateški cilj Srbije jeste Evropska unija, da ona ostaje na evropskom putu, ali s obzirom na sve to što se dešavalo i u prethodnim godinama, da taj evropski put traje mnogo dugo, sve manje se veruje u njega. Može li sada i nova postavka Evropske komisije, koja je mnogo puta podvukla da proširenje jeste cilj na zemlje Zapadnog Balkana, tu se provlači i Ukrajina i Moldavija kao veliki paket proširenja, ali može li ona sada da da novi zamajac tom procesu? Nisam preveliki optimista. Upravo zbog ovog o čemu sam rekao, još uvek se ne vidi u Evropi. Možda ima nekih manjih znakova koji pokazuju da se dolazi do toga da je zapravo potrebna nova ideja. Evropi je potrebna nova ideja i u okviru te nove ideje, strategije, moguće očekivati proširenje. S ovom politikom klastera, otvaranja poglavlja, to je politika za vreme od pre 20-30 godina. Sad se očekuju veliki potezi, ponovo kažem, u skladu sa mapama, sa geografijom, jer je ovo vreme velike krize i velikih promjena. A može li se poverenje vratiti, na primjer, ovim paketom koji smo čuli da stiže, odnosno novcem iz Evropske unije? Članice Evropske unije dale su zeleno svetlo za reformsku agendu Srbije i tako otvorile put za isplatu 112 miliona evra iz plana Evropske unije za rast Zapadnog Balkana do kraja ove godine. I u tom kontekstu, može li to da bude taj neki pokretač? Sve su to mali koraci, vrlo dobri, odlično. Sve investicije, ideje, povezivanje, sve je to odlično. Ali samo ako postoji ta ideja, ukupno, generalno gledaći strategija, ja se ne znam, za sad kažem, nisam optimista da takva ideja postoji, tako da mislim da je to nastavak te politike malih koraka koja pripada nekom drugom vremenu. I evo na kraju, da i zaokružimo priču o berlinskom procesu, sutra očekujete samo proslavu ili je to prekretnica? Više proslava nego prekretnica. Za prekretnicu potrebna je ideja. Hvala najlepše što ste bili gosti. Hvala vama.